I mi kažemo, ajmo, brate, do teretane, buraz, pokupimo se u kola, gaz do teretane. Kad ono, brate, skretanje za teretanu u neku mahalu, brate, znaš, ono neki, ghetto full, brate, znači, nema G od girosa, buraz, nego, znaš, samo ljudi koji te gledaju ovako ispod oka, istetovirane, bre, ovako istetovirani full rukavi, suze ispod očiju, oštre noževe, pakao te, bra. I mi skrećemo tamo i vozimo se, psi laju, jedan pas bez oka, drugi bez noge. Znate, koja je jeziva scena, majke mi. I prolazimo, neka baba gleda gata, kune nas što prolazimo tu, ja rekao, nema trika burazeru, da je ovde teretana. I mi dolazimo do teretane, znači, prolazimo kroz šta mu to dođe? Nije ni mahala, nego, kako zove ono u Brazilu, brate? Favele. Favele, bravo. Bukvalno, prolazimo se one favele, znaš, koji je full ghetto mod, i stajemo ispred teretane i sad očekuješ, znaš, da je teretana neka ustanova ili neki lokal, nešto bilo šta. Burazeru, teretana je kao neka kuća, kapija, od pre 60 godina Blej, bukvalno drvena kapija, ima onaj obruč što skine, znaš kao u selu, brate, kad skineš obruč, metalni obruč da otvoriš kapiju drvenu, bukvalno to, kokoške u dvorištu trče, brate, mi gledamo, gajba neka milje preko gelendera, rekao, nećemo valjda ovde dolazimo da treniramo, šta se dešava, brate, gledamo ovako, gledamo, a još jedan krug ovako. A još jedan krug oko teretane da vidimo mi, buraz. Da proverim da li je to teretana, da li sam omašio. Kad prolazimo na donjem spratu, bleje neke sprave, se vide ugašeno svetlo, neki lik ovako stoji, mršti se i mi kao kalimera. Samo, ma buraz, šta god, vulome. Brate, giros. I samo giros, tebra, zapalili, nismo se okrenuli. Znate koji je geto, kune vam se. Ja rekao, pa nije valjda nema teretana, bre, negde neka krštana, kao nema, buraz. Teretana, naš kao pre 30 godina što su bile teretane,